Dok u lepom vremenu uživa većina Ivanjičana, nadležnima je sunce donelo glavobolju. Naime, zbog dugog sušnog perioda problemi u snabdevanju vodom na području Ivanjičke opštine sve su intenzivniji. Posledice su osetili meštani Šljivića i dela Prilika, a uz maksimalne napore javno-komunalnog preduzeća Ivanjica, snabdevanje u ostalim delovima grada za sada je redovno. Veliki je problem sam po sebi i za vodosnabdevanje, što se pokazalo u avgustu mesecu, jer su imali situaciju u Šljivićima, gde je izvor sa kojeg su se meštani Šljivića snabdevali do sada bili, gde je prečišćavana voda što se tiče njih, je faktički već presušio. Istu situaciju su imali u Prilikama, što se do sada nije dešavalo. Čuli smo i u ostalim krajima, isto i kao što je bilo i Kukušćima i na ostalim mestima, svuda imaju ljudi već problem sa vodosnabdevanjem, ali nama najveći problem sad već počinje da bude što se tiče Moravice, vidite sami kakva je, da se bukvalno pretvorila jednu rečicu, da ne kažem potok. Za sada je stabilno, ali ako se ovakav trend nastavi, ja se plašim da ćemo mi kao grad imati problema što se tiče toga. Mi nadomešćemo s druge strane što se tiče vodosnabdevanja, ali za sada smo stabilni, ali kažem prosto neverovatno da ova suša tek sad se osjeća kolike probleme može da nam nanese u budućnosti, tako da smo već sa opštinom pričali bili sa našim kolegama i preventivno radimo na tome da vidimo kako da napravimo još neka nova izvorišta i da probamo dugoročno da rešimo taj problem, jer već smo počeli da se plašimo šta će da se desi ako budu neke veće suše bile. Tako da za sada imamo neki plan što se tiče i daljeg razvoja, jer je bilo pitanje kako proširiti mreže. Rekli, ja sam bio izričit da mreže ne mogu da se prošire dok ne proširimo sam kapacitet, a to je fabrika za pretretman vode. Već sad smo ušli u fazu sa opštinom, opština već finansira sad jedan deo na samom postrojenju gore, da ubrzavamo samo filtriranje vode da bude što kvalitetnije i da imamo što veću količinu vode. Tako da sad smo prešli na tu fazu i kažem vam, jako specifično, ali možda i bolje što smo došli u ovu situaciju, sada bi se malo spremili u slučaju da ne dođe nekih malo gori situacija u budućnosti.